U nastavku programa neke lepe i vrlo aktuelne stvari, pa sa velikim zadovoljstvom dočekali smo onu vest da će mladi brašni parodiv porodice sa prvorođenim detom kao pomoć od države dobijeti 100.000 dinara. Čuli smo malo pre iz priče ministarke Slavice Đukić-Dejanović da će biti nekih para, 55 miliona dinara za potlica i populacijone politike. Mora da se radi sistematski po tom pitanju, jer neki podaci egzaktni govore da nas je od popisa do popisa manje za 40.000 da uzem u obzir to da veliki broj ljudi napušta Srbiju, pa onako smanjujemo se. Ne treba da nam bude uteha to što je odliv takođe vrlo aktuelan i u Rumuniji, odliv mladih, naročito onih najpametnijih i u Rumuniji, u Bugarskoj, i Bosni, posebno u Hrvatskoj, koja je malte ne duplo od nas, a da je broj mladih koji odlazi iz zemlje duplo veći. Mi ćemo da gledamo naša posla i mi koliko god možemo činit ćemo sve za povećanjem te te populacijone politike, što kažemo, da se rađamo i da da nas bude više. Ovog jutra, dakle, i o tome, zatražiću od Mirene Popović, sekretara sekretarijata za dečiju zaštitu, socijalno dečiju, primarnu i zdravstvenu zaštitu. Primarnu nema. Nema više primarnu. Znam da je dugačko ono, yes. pa nekad samo kažemo socijalnu dečiju zaštitu i tako bude kraće. Komentar na to, ali tu smo i da čujemo šta nas to očekuje na početku školske godine. Svake godine Imamo neke iznenađenje, verujem da će biti i ove godine, za sve džake prvake na teritoriji grada Niša. I vrlo važno, ajmo da idemo ispred vremena da ne bude kašćenja po pitanju potvrda za dečje dodatke. I to je važna stvar i zato želimo ovog jutra da o svim tim stvarima, ali i o dinamici isplate socijalnih prinadležnosti govorimo. Ono što je dobro... Mirjana, to je da smo u minulih nekoliko godina kao grad uspeli da ona čekanja od 5, 6, 3, 4 Meseci neki svedemo na neki i osam, svedemo na neku meru, pa Bože zdravlje da pratimo dinamiku već naredne ili one tamo godine. Pa tako i pravo ste, Grace, trudi svim silama da tako kažem, da sva ta neka prava, sva te neke prinadležnosti koje su pri sekretarijatu za dečju socijalnu zaštitu ovaj, ispuni i odnosno da svede na minimum. Mogu reći da kaćenja čak i ne postoje za određena davanja koje se tiču te neke pronatalitetne politike, a to je 20.000 za prvorođeno dete, isplaćenje ceo juli mesec, nezaposlene porodilje ceo juli mesec, bebi paketi redovno idu, čekamo novi tender za vaučere i sve ostalo. Što se tiče tih nekih socijalnih davanja u vidu radnog angažovanja, jednokrotnih pomoći pomoć za lekove, i to ne kasni u odnosu na to koliko je kasnilo. Te jednokratne pomoći idu redovno, znači to, tu nema kašenja, svakodnevno se uplaćaju i te interventne pomoći koje su potrebne našim korisnicima, tako da možemo da se pohvalimo da je ovaj grad da na čelu sa gradonačnikom, većnicom, tijanom, stvarno se potrudio i trudi se i dalje da to bude svedeno na neki minimum kašenja ili da se uopšte ne kasne. Kako reći o ovom pojedinačnim slučaje, srebrno na vreme neko nas pozove i obično kaže evo, radio sam pre 3-4 meseca, još uvek para nema. Mnogo toga zavisi i od preduzeća u tako, kojem se radi. Ajmo tako. da pojasnimo tu stvar i da uputimo sve one koji planiraju upravo sada da nas pozove ili pošalju poruku sa, sa tom sadržinom da su odradili posao pre pola godine, ima čak i više, a da ti para nema. Pa imamo slučajeve sporadične, ne kažem da su stalni i sporadične, da je neko radio... Pojedinuši slučajevi, da. Tako je, 2016. a da još nije stigla potvrda. Zato je najbolje oni koji rade na tom radnom angažovanju da prilikom završetka svakog stotog sata kontaktiraju osobu u tom preduzeću koja vodi to njihovo radno angažovanje i da zamole, da pocete, da potvrda što pre stigne kako bi mi stavili to na spisa, kako bi to na vreme otišlo tamo gde treba, do centra socijalnog rada, do finansija, na dalju nadležnosti i isplatu. Dakle, da razjasnimo, vi uplaćujete, šaljete sekretarja za finansije, tek da, mi... kada iz preduzeća dobijete da crno tako. na belo, da, da je Petar Petrović odradio, odradio 100 sati tako to. Je, tako je. Ako nemate taj papir, bez obzira što je on radio pred 2, 3, 5, 6 meseci, ne uplaćuje se. Ne, ne. A šta bi moglo da bude, pa šta bi moglo da bude razlog zbog čega se ne, ne dostavljaju na vreme ti dokazi, odnosno ta dokumentacija o radnom angažovanju? Pa znate kako, gde negde ima malo više, veći broj tih radno angažovanih, možda to dođe do propusta, ne naravno, ili jednostavno se izgubi iz vida, ili se zaturi negde ovaj uput, uh -huh. na osnovu kojeg je to lice radilo radno angažovanje. Postoje mnogo razloga, neki razloga da koje i ne, ne, Nema mi na glavi pameti da da to može da bude razlog zašto je taj neko izostavljen sa spiska ili nije dobio potvrdu ili šta. Već. Dobro, u svakom slučaju stoji preporuka da Tako. oni kojima kasnita isplata odu prvo do preduzeća. dobar dan, dobar dan, bez svađe, bez tenzije, molim lepo. Da li ste radio sam... dostavili potvrdu u sekretarijatu za dečju socijalnu zaštitu kako bih na vreme bio isplaćen i sigurno to neće biti problema. Dobro, kada je reč o pronatalitetnoj politici, već smo rekli da kašnja nema. Nema, za, nema, za, tako je, nema. Za 20.000 dinara. Tako denara. je, nema kašnja, nema kašnja za 50, nema kašnja u izradi uh, rešenja za subvencije za vrtić za djeca kojima je besplatan boravak, nema kašnja u baby paketima, nema kašnja u svim drugim, jer grad čini dosta za tu pronatalitetnu politiku. Znači, tu je van telesna plodnja, besplatan vrtić, prevoz za treće dete, trojke, četvorke, dupli, blizanci, da 19 godina. Znači, ima dosta tih, ne kažem da je dovoljno, ali u, u odnosu na neke druge gradove, stvarno je to... Kako doprava na sve te prinadležnosti? Evo, to je jedno pitanje. Kako ovaj, do besplatnog vrtića? Pa, kod nas u sekretarijatu prijezina 1, treći sprat, kancelarija 53, koleginica radi tu rešenja za obnovu e, boravka dece u, u vrtiću, bilo u pčelici ili u privatnom vrtiću, tu mogu da dođu, da se raspitaju, da e, vide koliko, šta je treba, sve potrebno od da uslova, ali na sajtu grada da. e, i postoji odluka koja to reguliše, postoji u okviru e, tog sajta, znači šta je sve potrebno, koja je sve dokumentacija. I koji uslovi treba budu ispunjeni. Tako je, tako, treće tako dete, je. Tako, tako je. Pa treće dete ima besplatan, besplatan vrtić, vrtić. Da. A sva ostala deca što se tiču prijatnog vrtića, da su na listi čekanja kod pčelice, da prosek plate nije do 30.000 dinara po članu porodice, da su, roditelj, da su oba roditelja zaposlene, naravno da žive na teritoriji grada Niša i To je to uglavnom, ako sam nešto ispustila, da, da gledoci ne zameru. Kad se razgovarao sa direktorkom Čelice, veliki broj, gotovo najveći broj e, porodica, odnosno dece koja e, provode vreme u vrtićima, imaju subvencije na, na, na taj boravak. Pa ima dosta dece koji imaju subvencije. To je, I da je također... daleko to ispod one pune cene boravka. Tako je to grad, e, to grad... E, da daje subvenciju 100%, znači oni imaju besplatan boravak. Od 100% boravak. pa i treće 80. dete, ne, i treće dete, i dece iz siromašnih porodice, deca palih boraca, znači svi oni imaju besplatan boravak, a sva ostala deca, grad plaća 80%, roditelji 80 roditelji 20%, da. 20%, tako je. Tako. Je. 80, 20 90%. da. e. Eh. tako i za privatne vrtiće isto. To je novina od pre a, nekoliko meseci. To je, tako. ne, to je od, smo, da, od kada je promenjena, promenjena. odluka, tako i za privatne vrtiće. Kako ocenjujete odluku? Dobro bi došlo tih 100.000 dinara? Pa dobro bi došlo. Sada je koliko? Se... Je sada je 50, je li tako? Sada je, ne, sada je 38 30. za prvo dete, za drugo dete ide na godinu dana po 6.000 i treće dete je malo više, ne ja znam točnu cifru iz sada. Iz Republičke kase? Da, iz Republičke kase. A za grad daje 20.000 za prvorođeno dete i 50.000 za nezaposlenu porodilju. Pa to je dobro. Znači, to tri puta to je... više, tri puta više milijuna. Pa da, nevijem, to ali to, je dobro, da vam kažem, možda se neko, s obzirom na stopu nezaposlenosti, na, na sve te neke uh, činjenice koje utiču na to da se roditelji teško odlučuju, to je stvarno dobra potstica i namera. Za, za početak, kad je sve najpotrebnije, od tako kreveca je, tako za, do, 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 što se kaže, m, pelena. Da, sve, naravno, sve, taj početak je najteži. Snežu, najteži da. E, dobro je, Dobro je, ne znam kada će da zaživi, ali kako smo čuli u najevi, već za nekoliko meseci ta priča. No Možda će i ustoji... znovu, novi budžet kad bude, jer mi mm -hmm. već smo pri kraju budžeta 2017. Očekuje se da početkom godine. Pa da, godine. moguće da to tada bude da zaživi. I koliko smo čuli tada u najevi, da će biti takođe postoje i za drugo i za treće rođeno dete u, u porodici. Pa prvo dete, on je, da kažem, prostor reprodukcije. Sve ostalo je neka, neki povećanje nataliteta Tu Tu treba... Treće zači, dete, ono, znak da se treće povećava treće. na treće dete. Pa naravno, treće dete i uh, deči dodatak, eto, to je takođe jedna od mera. Ajmo o dečijem dodatku da govorimo, potvrde za deči dodatak, obično kastimo, obično, posle toga se hvatamo za glavu, a što nema yes, prve rate, priznatu, pa vidite pravi, koliko yes. smo mi puta odgovarali i razgovarali, e sad smo odlučili da Mirjana... Um, da zamolimo rovoditelja. Zamoli da na vreme tu radimo da ne bi bilo hvatanja za glavu i kašljenja. Ajmo da, da čujemo. Pa roditelji čije deca kreću u prvi razred osnovne škole i prvi razred srednje škole imaju obavezu da dostave te školske potrebe. Svi ostali, znači korisnici koji idu u školu, naravno ta deca, nemaju obavezu dostavljanja. Mi ćemo to službeno da potražimo od škola na osnovu ovog novog zakona o upravnom poslubu gde mi kao organ imamo tu obavezu. Znači, bit će manje gužve na šalterima, biće rastarećeni roditelji čija deca idu u drugi, treći, četiri, točnije koje, koje ne idu u ove razrede što sam pomenula. Da, i dobro, reno su svi morali, da pa da, morali da donose potvrde, Pa da, morali su svi, znači, to će sam... biti rastarećenije, da, naravno, Sa... prvi osnovni prvi srednje, jer mi ne znamo koje krenu prvi osnovni i prvi srednje, a imamo evidenciju za ovu drugu decu koja su u tim razredima. I vi ćete to po automatizmu i škola primavite. Koliki je broj korisnika dečeg dodatka Nišu? A, da li imate neku okviru? Oko šest i hiljada. Tako je. I to nima. Koja je visina tog dečeg dodatka? Pa zavi, u, zavisnosti u zavisnosti od porodice, od da li je redovna porodica, da li je hranite, samohrana majka, usvojilac. Ali otprilike za dvoje dece tu bude negde pet, malo više od pet hiljada. Ali. Zavisli kako koji mesec mi dobijamo od Republike taj prosek, i po tom i obračunavamo. Koliki je broj ovaj, zahteva za jednokratnu novčanu pomoć? Pa da vam kažem... Predpostavljam sve veći i veći. Pa ti zahtevi idu u Centar za socijalni rad i na osnovu toga Centar odlučuje i donosi rešenje koje dolaze do nas i mi vršimo isputo. Znači tamo se vrši ta trijaža, ali naravno na osnovu gradske odluke. Pa veliki je broj zahteva. Veliki je broj zahteva i u pravu ste veći, sve veći je. Ljudima je potrebno Mislim, ima tu i ne, malo nekog pretarivanja, da tako kažem, jer ljudi traže za sve i svašta, ajde, pokušat ću, ajde, treba mi. Ali sada, u ovom trenutku, kada kreće uh, školska godina, kada kreće uh, ogrev, tu bude malo više tih zahteva. Ne nešto preterano u odnosu na prethodne godine, ali uvek u ovom periodu ima dosta tih zahteva. I bit će skuplja zimnica ove godine. Pa biće Očigledno. skuplja, da, da, da. Cene, da nemojte da se iznenadite, ali cene našeg povrća skočiće vrlo brzo, jer onih zalika, zalika iz povrtnjaka gotovo da nema. nema. Yes. Tako da, nemojte se iznenaditi, uskoro ćemo i o tome da pričamo, ali ja sam juče razgovarao, kaže, ne bi nas iznali da, da, kilogram paradajza odu 80 ili 100 dinara, ako ne i, i, i skuplje. Pa da. E sad, da li će to tako, tržište to određuje, uglavnom. E, uh, Da dođemo do onog najlepšeg dela ovog razgovora, to je početak školske godine, velika rado за čitavu familiju, pa i za tu dečicu, čega se Mirjena mi seća. Ba naravno, prvog dana u školu, prvog razreda. E, u ono vreme kad smo mi pohađali školu, nije bilo nikakvih iznenađenja, pa kitića, šta više, porodice su davale za školu da se rekonstruiše, ali eto, novo vreme, nije bilo ni učbenika na poklon, iskreno rečeno, ali iskreno rečeno bilo i više para u kući, pa nije bilo potrebe za takvim stvarima. E, spremili smo neke poklone kao grad. Da tako je, tako je. Unazad nekoliko godina grad brine o džacima prvacima, o najmlađima. To je paket za džake prvake. On je distribuiran u svim školama na teritoriji grada Niša, sve osnovne škole, tako da će prvaci tog 1. septembra dobiti od grada paket. I ja bih preporučala roditeljima da ne kupuju te sveske sada dok to ne dobiju deca, jer u prvom razredu ne treba nešto mnogo svezaka. Mi smo se pobrinuli pa da to bude ovaj, nešto osnovno, pernica, lenjir, bojice, drvene, podrezač, obična olovka, sveska u bez, malim linijama, u kockicama, blok. Znači, eto, Bukalo to je sve. nešto... Pa da, da to, razredi, to, to je, naravno, to je nešto osnovno što je potrebno tom džaku prvaku. Tako da će oni biti, dobiti taj poklon u svim, znači, da ponovim, u svim osnovnim školama na teritoriji grada Niša. Dakle, čuli ste, sačekajte 1. septembra da vidite šta to dobijete Od na grada poklon, pa tek onda ako nešto treba, ali neće da treba, sigurno, neće da zahvali, kamo te lepe sreće da zahvali i da djače, prvače ispiše svesku do kraja. I to posebno, ovaj, Posebna da molba da za džake prvake, naučite se i učite se da od malena ne pravite uh, ušice na sveskama. A to je ono <laughs> ivice da se krive. Od malena to da se učite tako, <laughs> lepo da pišete kao Kao Žika, i dan danas nema ušice nigde u, u svesti, ali to se sećam, nama je učiteljica tako moja yeah. Mirjana. Osnova prva stvar, neću da vidim da su vam se čoške iskrivila sa stavom, mora ali... da bude pravo. Većina ako... dece to odradi tako. Ah, sad kad vidim ovi mlađi, Da, oh, to se iskrivilo, načisto. Tad smo, tad smo i one knjigi sveske nisu bila ovako... Pa, tako je, nije bilo ovako kvaliteta. Yes. Danas, kad vidimo ove knjigi i ove učbenike Mirije, gotovo samo sebe se uči. Yes. A mi smo završavali školu kad je falio taj papir i kad je bila kriza i to veš kad država umalo nije bankrotirala početku. Yes. Mi e, to je bilo maltene sveske na novinskim papirima. Ali dobro, prošlo, Spreću, novo, da, vreme, novo vreme. Da, novo vreme. Dobro, Imamo planove za, za a, jesen. Malopre kada smo pričali o onim zahtevima, stvarno je veliki teret, iskreno rečeno, što se kaže i ogromno drvo. Evo, 4-5 hiljade već je otišlo. 5 hiljada. O zimnici smo pomenuli. Pao je kraoprok, prokišnjava, kuće Sve. su oronule. A... To su naročito porodice u tom nekom socijalnom statusu. Mi znamo te porodice. Javi se i poneka nova porodica. To su obično rubina, ta područja mm -hmm. grada gde stvarno mi reagujemo vrlo brzo. Ili se javi neko za lečenje, ili za operaciju. Ovo, tako za lečenje imam. To malo po, ide, malo I televiziji su uključene u tu stvar. Yes, yes. Nije zgodno. Mene raduje da većina tih akcija se uspešno završi, što govori da smo ljudi solidarni tako. i organizaciju odgovorni. Odgovorni. Grad uskoči, mada bi ono bilo je planova se napravi jedan fond specijalni da to grad Uglavnom, pripomogne i kada je reč. Pa ne znate gde reči. ćete pre, razumete, gde je koji fond, koliki koji... budžet. Odmah ću ja kažem, ajmo to... fond za školu i za slanje učenika je? na takmičenja. Talentovanih i šta da. Reći, da jeste. Vrlo smo ograničeni tim budžetom. Svake godine nekako sve manje i manje. Nekako se sve te ti prihodi koji idu u gradu smanjuju ili otozimaju, da tako kažem, gradu i onda dođete na neku Na neki minimo gde morate da podelite to, da izaberete kome, koliko, kako. Neko će, neko uvek bude oštećen, ne mnogo, ali uvek neko istrpi, ali šta je tu je. Juro, na čemu gledalci insistiraju, to je, kaže, pravičnost. Od vrtića preko dodjela socijalne pomoći. Naravno, da predpostavljam da i vi želite da budete pravični. Uvek će Uvijek neko biti nezadovoljni. Ali uvek tačno neko uvek će neko reći, a zašto niste ovaj uslov stavili? Znači, ne možete, ne možete ugoditi, ali uglavnom nije to veliki broj ljudi koji je nezadovoljan. To je mnogo bitno, znači, mnogo manje je njih koji su nezadovoljni od onih koji su zadovoljni u raspodeli svih tih para, sredstava, i šta već. A kao za dečje dodatke, to smo već imali i primjer iz programa kada smo pričali o tome, obično neka zemlja koja je ostala po osnovu dede, oca, babe, nasledstva, koje kamen spoticanje u toj priči? Ali imate neko ko koristi tu zemlju. I ko traži Bo... deči i dodata. Ma daj Bože da je koristi. Ne, ali kažem koji... Živio Ima... toga, privređuje. Da, privređu. u zakup ili šta, već privređe. Znači, eto, to su te neke sitnice koje mora jednostavno tako. Nedavno ste imali sastanak sa predstavnicima vlade, ali tako, da se da, razgovarao o budućoj, yes. budućoj socijalnoj politici ovde. Yes. Pa šta je rečeno? Kako, kako bi to trebalo da izgleda već naredne pa, godine? Pa imali sastanak je bio konkretno sa Slavicom Đukim Dejanović, mm -hmm. koje, što se tiče te pronatalitetne politike. Postoji puno tu ideja kako to, ovaj, kako to poboljšati, kako to organizati, kako podstaknuti jednostavno te roditelje. Najveći problem roditeljima nisi samo novac, najveći problem je i čuvanje deteta. Znate, da poslednji beba kad napuni 11 meseci mama kreće da radi. ko će da čuva tu bebu, vrtić sa godinu dana? Da li tu uh, uraditi neki projekat sa bakama, dekama, gde, gde i oni se uključe malo više da tu pomogu. Znači, bilo je tu puno ideja i stvarno dobrih ideja. Uh, u odn... Te ideje već primenjuju države u, u Evropskoj uniji, tako nam je profesorka rekla. Tako da nam je ostavila da razmislimo o tome, da vidimo koliko naš budžet to dozvoljava ili uraditi neki projekat, pa ako to bude dobro, uvesti kao pravo. Jer grad je sva ova prava kojima to su, neka prava su bila projekti, pomoć u kući, to je bio projekat, centar za socijalni rad, dom, zdravlja i grad. Sada je to pravo. Znači, eto, u tom pravcu se je išlo, Pa, vidjet ćemo sada koliko će biti mogućnosti, koliko će biti... Mi imamo volju, imamo apsolutno sve, čak smo i pripremili, imamo neke ovaj, izmene, ali sve zavisi, kažem, i od para i od... Od pronatelitete politike dođe smo do problema i pomoći u kući, to je... To je pa problem da. mnogo z tih samačkih da, i staračkih domaćinstava, u stvari ljudi koji sami žive. Jeste, ali ovo pravo pomoć u kući je stvarno ovaj, obilaze se ta stara domaćinstva, mm -hmm. odnosno domaćinstva gde imam jedna ili više starih osoba koje stvarno ne mogu ni da odu da kupe osnovne namirnice. Njima je, znači, obezbeđena i psihosocijalna pomoć, psihološka pomoć i socijalna pomoć. Što možda najvažnije? Pa jese, razgovor. Se, razgovor, naravno. Tako da je to eto, bio pilot projekat, sada je to pravo. Dobro, Vidimo se, Mirjana, vrlo pa, brzo sa novim vestima. Evo, drago mi je zbog ove priče sa djacima prvacima, dakle, ne kupujte sveske gumice drvene boje, sačekajte da primite poklon, da. pa tek onda vidite šta i kako. Potvrde, rekao smo, za prvi... Osnovni, osnovni, prvi, osnovni prvi srednje. Na vreme, da posle... Tako je, prijezdina ovaj... 1, treći sprat, Šaltar 61. 61 šalter, prezdina 1, kad kažemo prezdina, Dušanova i prezdina na uglu, to je to. Da, tako je, to je zgrada socijalnog, ako je tako, fonda zdravstva i pijeta. Da, tako, socijalno, tako ga zovu. Tako zavu. ga zovu, naravno. Hvala na gostovanju i razgovoru. Hvala i vama. E, u stvari, sad čekaj samo minut, neko bi nešto želao da vas pita. Halo. Gospodine Žiko, i da pozdravimo i gošću vašu. Znam da je teška situacija, ali lično mislim, lično mislim, da tu e, o, e, ovaj, činovnici, i socijale. Treba da pročiste realnu socijalu. Nije to tako. Siguran sam, pećo nije na telefonu, znam da nije, 30% neistine primaju socijal. To smem da idu limuzinama, ne mogu da razumijem čoveka koji sipa jutro s pet litara goriva, a da prima socijal. To morate počnitno od mesne zajednice do mesne... Pet ili deset litara goriva? Molim. Koliko sipa goriva? Pet, pet... litara da, mora danas recimo i on prima socijalno šećka se po nišu ili... pa ne znam Petroniću koliko će s pet litra goreva se šećka po nišu pa dobro, ali mora da ima te pare da ih sipa, a prima socijalu ili puši cigarete od 150 dinara dve. prema tome pročešljati realnu komisijski od mesta do mesta od kuće do kuće Pa, to je moto. Prati se to u centru. Te, evo, dobro, čuli smo. Pa, kaže, no, kažem, komisijski od kuće se, do kuće, ne, od centra do centra. Centar socijalni rad ima službenike koji po prijavi, dojavi, šta već, obilase. Ima. Mislim, nema, nije, ne možemo da kažemo da nema, nema zloupotreba. Kontrole, ali Ima si... kontrole. Ako imaju prijavu, i ako imaju ovaj, podatke ko to zloupotrebljava, sigurno će iz Centra za socijalni rad izaći na teren i sve to proveriti. E, da, znači, to je prijava. Sigurno, sigurno. To je prijava, da. To je prijava, pa ne može radnik iz centra. Taj radnik dobije papir koji je validan. Od koga je dobio papir koji je njemu dao cent, službenik u centru, nema pravo da to kontroliš. On je dobio validan papir i na osnovu tog papira on donosi rešenje. Ja da, znam da se radi razgovaracen sa Jovićem. Pa naravno. Svesni smo da ima pa, zloupotreba, ali... Činjenica je. Ovaj proći još mnogo vremena dok ispravimo krivu drinu. To smo mi. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Bilo je dramatično, sinoć, za sve one koji su putovali kroz grdeličku klisuru od Valjičinog Hana do grdelice, napravljena je ona auto zmije duga između 30 i 50 km, čito sa komentare Nišlija koji su se vraćali sa mora. Da li je to saobraćeni udes? O čemu je reč? Da li je možda povratak naših, ali bilo je dosta problema? Kakva je trenutna situacija? U najnovijim izveštu je Automotov Saveza Srbije, a potom Milan Krstić, predsednik Gradske opštine Medijana sa lepim vestima. Budite sa nama, naročito džaci prvaci sa teritorije Gradske opštine Medijana, bit će obradovani.